koraci. Sa reke u daljini grad nazirem. Znam da u toj gradskoj gužvi, uz obalu reke, vode staze tvoje neke. Uvek negde žuriš, za boljim životom juriš. Po vrelom asfaltu tvoja noga gazi, u toj gužvi, ako pažljivo gleda, samo oštro oko može da te spazi. A ja sam te spazio, mlada, lepa, rasute kose, osmeh na licu. U srcu često tuga, ideš samo napred. Veruješ da je na kraju tvog puta uvek prelepa duga. Znam da je za mene kasno da budem deo tvog sna. Kao srna plahovita, bežala si sa proplanka na proplanak, tražeći svoj put, svoje srećne staze. Želeo sam ti i uvek ću najlepše proplanke, najsigurnije uvale, zaštićene od svih vetrometina života. Sad samo sa reke, u daljini grad nazirem i slutim tvoje korake.